Predstavite se. Ja sam predsednik zemlje. Ja sam premijer, to jest predsednik vlade. Kako ste došli na vlast? Mene je izabrao narod na izborima. Ja sam se kandidovao jer smatram da sam upravo ja to što državi treba. Moja partija je dobila najviše glasova na izborima, pa su moji drugari iz partije izabrali mene, da ja budem u prvom planu. Šta je vaš posao? Ja predstavljam državu u ovoj zemlji i inostranstvu. I ja predstavljam državu u zemlji i inostranstvu. Ja postavljam ambasadore. Ja biram ministre koji će biti članovi vlade i voditi državu. Može se reći da ja vodim celokupnu politiku države. Ja proglašavam i potpisujem zakone. Jeste, ja te zakone predlažem i donosim preko skupštine, a ti možeš samo posle da ih potpišeš. Ja dajem pomilovanja i odlikovanja. Ja komandujem vojsko. E, to si me zezno. Pa ko je važniji, predsednik ili premijer? Zavisi od ustava svake zemlje pojedinačno, kome daje već moći. Ali uglavnom su to premijeri, neke zemlje i nemaju predsednike. Je li to priča o zemljama koje imaju one starobodne kraljeve i kraljice? Može on da se smeje koliko hoće. Tamo kraljevi nemaju nikakvu vlast. O svemu odlučujemo ja i parlament. Amerika je pametna zemlja. Oni nemaju premijere. Samo zato što se ne zove tako, ne znači da ga nema. Sem toga, ne može predsednik Amerike da radi šta hoće. Ima i on dve različite skupštine nad glavom. Ne može ni rad da objavi bez njihove dozvole. Dobro, nemojte se prepirati. Zar niste obojica dužni da položete račune skupštini? Jedno je teorija, a drugo je praksa.